makar je. Ne znam, nisi pucao do sad uopšte, mogli bi ovdje da uđemo malo, da isprobam ove beretice. Ako ja da zaključam ovaj auto, da ne utari ovog mrtvaka negde. Ima lopovi tu. Gdje ovaj što radi, nema ga. Pa, možda u WC. Nema veze, dao nam je ključeve ovdje, da probamo da pucamo. Tu. Izvadi. Idemo prvo onu manju metu gore, onaj gornji. Prvo je centar da pogodiš. Čekaj samo da ga napunim. Taj, vidiš. Taj. Pa taj. Uval ga, bušiš. Vidiš. Poštovanje, poštovanje. Malo zabaca levo, a? O, poštovanje. Ajde, po... Ne znam da li zabaca levo ili mene kuk nešto zazvali. O, kako ste, momci? Evo, evo, malo, malo kolega makar je kupio pištolj kod da isprobam. Dobro, stani, stani, stani s ovoj pucanje, brate, moj lepi. Ajde sad, jedan po jedan. Dobro večer, momci, dobro večer. Dobro večer. Vaše lične karte, čisto da se upoznamo. Naravno, naravno. I da vidimo da li imate vi dozvolu. Volite. E, poznajete ovog vlasnika, ove streljane? Ne. Pa bre, lik ne da policajcima da ulaze ovdje za to. Sad otišu u WC, znaš, kad se vrati možda dođe se sa čmarom. Da, može sa čmarom da dođe, slobodno. Ne sa čmarom, nego sa čmarom. Mora da ga prekrstimo, nije kršćen taj. Ej, voli pa. Sve u redu, gospodine, jeste. Naravno, naravno. Mi smo u dolini za sahrane, pa ovaj, mora malo da se uvežbamo ovdje. Ej, mnogo manja tima. Inspektore, jel znate da je neko tamo bacio bombu? Dođite da vidite. Vidite. Gde? Neko je pa tamo, gledajte, bacio je bombu. Da, da, da. Znači, došao neko i bombu bacio, to mi malo nije u redu, ali ovo pištolji, to je okej. Okay. Jel može za neki savjet? Nego, što ja vas ne vidim u crkvi? Pa imamo smo gore ovaj na grob. Neke sahrane i tako to, pa vidimo neke momke u gaćama šetiju. Ali to šta da radimo, da zovemo vas ili da ih mi teramo? Da, da, ne, zovite nas, a već ako dođe do vas... Kupiju se, piju gore, goli, igraju, ne znam, nenormalni ljudi. Ništa, zovite, moramo sve po zakonu. Tamo ima, siđu dole pa se jebu. A kasnije ako ide gore kod Sveti Petka, šta ćemo? I još jedno pitanje za vas, ako nije problem, ste vi kršćeni? Može dva, jesmo. E, to. A što ne dolazite onda u crkvu? Pa nemamo vremena zbog posla. A mora da dođete, Bog sve gleda, Bog pomaže. Treba malo i da pomognite Bobu. Moram da verujem u Boga da se vratim. Ali Bog je dobar, oprostite da sve. Ajde, čuvajte se, pazite se, ugodan ostatak noći. Ajde, hvala što si otimi. Prijatno. Prijatno, hvala. Šta reče, zabace levo? Da. Ali mislim da mi to zbog kuka. Jebeni petko. Zbog kuka. To mu to. To je to, idemo. Hoće. Ček sekundu samo. Ajde. Pa tu sam kod auta.